Rukometaši Srbije izborili su plasman na svetsko prvenstvo sledeće godine, pošto su u revanšu baraža u Pavoa da Varizmo odigrali protiv Portugala 25-25. Srbija je posle 6 godina otišla na planetarni turnir zahvaljujući pobedi iz Niša u prvom meču 28-21, odigranom u nedelju. Selektor reprezentacije Srbije Ljubomir Obradović posle plasmana na svetsko prvenstvo rekao je da srpski rukomet ima budućnost i da svi moraju da veruju u uspeh nacionalnog tima. I s te strane mi je drago da smo uspjeli, da su ovi momci verovali u ovo što smo pripremili za ove utakmice i ostvarili smo to i oni su zadovoljni sa odnosom, vezani su jako jedan za drugog, samo im treba dati podršku za dalje za budućnost. Normalno ima tu još momaka, sad ćemo da vidimo na mediteranskim igrama. Cilj je da napravimo B reprezentaciju, da popunjavamo nešto što nam treba, tako da ima to, Srbija je nepresušan izvor, međutim samo korektnosti, samo vidite koliko ima borbenosti, koliko ima želje, koliko ima volje i na kraju se sve. Ovom prilikom im čestitam i zahvaljujem se Portugalu na stvarno korektnoj igri i žao mi je normalno, 9 igrača je ovdje stasalo uz mene, žao mi je njih i Portugala, međutim neko je morao da otpadne. Tako da je to sport. Svetsko prvenstvo u rukometu biće naredne godine odigrano u Danskoj i Nemačkoj od 9. do 27. januara, a Srbija je posljednji put na svetskom šampionatu igrala u Španiji 2013. godine.